sa Anđelom i Dalilom u zagradi. Jesi li pomislila da si ipak bila u pravu što se prošle godine, što si se prošle godine udaljila od Anđela i da je trebalo na tome da ostane? Ne, dobar dan tebi, Ivana. Dobar dan, Sandra. Ne, nisam pomislila uopšte. Prvo, nije se to desilo meni sa, kako se kaže, u Anđelom i Dalilom. Meni se to desilo samo sa Anđelom, gde eto, u tim momentima kada ni on nije znao šta mu se dešava, kada je taj njegov odnos sa Dalilom u pitanju, nekako malo tamo, malo više planuo na mene, a ja sam negde htela sa druge strane da se zaštitim. U tom nekom smislu, možda sam i ja ishitreno odreagovala, opet kažem, želeći da se ne potegne to, znaš, već to samo sam ja zaljubljena, samo sam ja nekom, samo sam ja to ne, znaš, i onda sam ishitreno ja malo reagovala u želji to, opet kažem, da se zaštitim nekako, on je sa druge strane planuo na mene i to je zapravo ono što je mene povredilo. Ja nemam nikakav problem i sada da on uđe u vezu sa bilo kojom ovde devojkom, ne sa Dalilom, nego kažem, samo tog dana je tako se nekako namestilo baš loše. Ne smatram uopšte da je prošla godina da sam tu bila u pravu. Mislim da sam pogrešila prema njemu prošle godine i vrlo sam se potrudila ove godine da to ispravim. On je to i oprostio i mi smo sad u odnosu kakvom jesmo, tako će i ostati i ovde i na polju. Jeste sad super. I to je to. Dosta smo dobri. Ti baš lako oproštaš stvari. Znaš, pa ne, vidi. Tanka je linija između toga da li imaš veliko srce ili si krpa za brisanje poda? Pa da, može to i tako da se gleda. Nemam ja ovaj problem sa tim. Ja smatram da stvari koje su proste i oprostive, da treba da se oproste. Mene, kada neko ozbiljno uvredi, a ovde postoje ljudi koji su me ozbiljno uvredili i ove godine, možda negde, pa dobro, prošle ovde, nemam sad ljude od prošle godine, ali postoje ljudi koji su me ozbiljno uvredili ove godine, pa sad one nek se pitaju da li sam ja oprostila ili ih vrlo lepo koristim do kraja realitija. Kad je Anđela u pitanju, to nije slučaj. Tako da, znači ti mu oprašaš što se on izbricao na tebe, pa da, on si, i rekao samo si, ti neću, budem s tobom, nikad nećemo biti zajedno, kao Bože da ti njega vučeš, da bi se dodvorio Dalili. Tebi je to okej. Okay. Pa nije okej. Okay. Ja sam zato i zamerila. Mi smo zato i posvađali tog dana. Dobro, da, već ste se pomirili. Pa nismo se pomirili tog dana. Pomirili smo se i kakaj posle toga. Znači, ja sam to i tekako zamerila, ali opet kažem, kao što je on, moje brecanje prošle godine, koje je bilo bez razloga kada je on u pitanju, lično on, oprostio. Jel si ga ponižavala? Prošle godine? Ne. Pa nisi. Anđelo, ajde da čujemo tebe. Hvala ti puno, Sandra. Nema na čemu. Dobar dan, Ivan. Dobar dan. Pa eto, smatram da, da sam možda odrego isiren da smo 1-1. Smatram da u prijateljstvu, bar ja pružam šansu da moji prijatelji ili neko s kim se ja družim pogreši. Takođe, smatram da i ja smem da pogrešim. Tako da pogrešila ona prošle godine tom njenom odlukom da se više ne druži sa mnom. A ja sam pogrešio ove godine svojom ishitrenom. A što si to uradio? Ajde ovako kad sad vratimo. Što je on zbog toga to uradio? Nisi ti, Anđelo, zbog toga to uradio što je ona prošle godine to uradio? Da, nisi joj vratio. Ne, nego kažem da smatram da je Sandra prema meni ispala loša prošle godine i pogrešila kad se odrekla druženja sa mnom i prijateljstva sa mnom. Da. Ja sam, evo, kažem, ove godine pogrešio što sam se izbrecao na nju. Ivana, ja ne mogu da slušam ovo. I mislim da smo 1-1. Šta je problem? Sjetimo se da je animozitet bio između Sandra i Dalile i da je Dalila primetila u tom periodu kada su se Dalila i Anđelo umuvali, provodili vreme, družili, šta su već radili, ne znam, nismo videli ni na klipovima, ni ništa. Sjetimo se odnosa između Dalila i Sandra. Marko, ja ne pričam o tom, Miljana Lupeta. Uopšte ne pričam da sam ja to uradio za što ona to uradila. Ne, nego deluje kao da relativizujete celo situaciju. Ne, nego ja da mogu gledam. Kako ponižava, u smislu ajde uđu u pušionu, ajde ovo, a Sandra neće da prizna, a to je očigledno iz prethodne sezone, njoj je najveća greška što neće da prizna, jeste zaljubljena bila u Anđela, jeste je bilo krivo i ja sam videla da je popreko gledala Dalilu i kada sam je pitala ispred vrata da li ćeš Anđelu preći preko ovoga, u smislu, Ivana, izvini, da se pomiri sa, odnosno kad se posvađala sa Dalilom, kad se Dalila, odnosno pomirila sa carem, sam reka ne, preko ovoga mu neću preći, na što ti ja ličim. Tako da je i Dalila je kompetentna to da prokomentariše tada kako je bila relacija i odnos između Sandre i Dalile. Ako si ti drugarica, šta mene briga da li će Dejan, moj drug, da bude dobro, Aleksandra mi draga. Šta me briga da li će Marko Đedović da bude sa Sandrom ili će biti sa MC Alex? Razumeš o čemu ti pričam? Da dodam samo i nisam ti odgovorio. Zaboravljamo krucijalne stvari i kao da je to nebitno, razumeš? To zanemarujemo, a bitno je ti gledaš suštinu Sandre i Anđela.
ja nemam zategnute odnose. Smatram da svako, kažem, možda pogreši u 100 dana druženja. Mislim da mogu ja jednom da budem ispitan. To mene zanima, što grešku, si se onako izbrcu na nju? E, to nisam ti odgovorio, zato sam sad teo. I tada sam rekao, zato što smatram da sam ovde prema mnogim devojkama s kojima sam bio u nekim odnosima bilo šta da sam ih štitio na način da nikada nisam želeo ja nešto prvi da potenciram ili bilo šta. Znači, opravdavao sam, da kažem, neke druge strane koje su želele mene i ostalo što se je dešavalo. Sada. I onda nisam vidio uopšte, nisam mogao da razumem kako Sandra može da pomisli u našem druženju da bih ja ikada u bilo kom trenutku gledao samo svoju stranu, da ja kažem, e, ti bi bila sa mnom, ja neću s tobom. Kad su mi mnogo nebitnije ovde osobe, mnogo nebitnije... Daj mi ubalj. Hoćeš da ustaneš da kažeš ti ili ćeš da mumlaš tu? Bum, bum, bum. Tako da, eto, zato kažem. Zašto, prosto, to sam i njoj rekao, nije mi jasno da ti možeš da misliš da ću ja, a pritom sam dan pre toga pričao, dva dana pre toga i uvek smo pričali da i ni ona ni ja ne želimo, da ako želimo da ćemo ući i ona i ja i sve to i onda na jednu moju odmah ide opaska i onda... Takav sam. Šta radim? Ja sam imao fitilj mnogo kraći nego sada. Znam, ali možeš da poludiš i da kažeš svašta u smislu da je izvređaš, ali ti to što si rekao si samo potvrdio ovo što nisi htela da ostaviš. Ja neću biti s tobom, ti nećeš biti sa mnom, šta je problem? Evo, ni tad nisam rekao ja neću biti s tobom. Ja sam rekao ti nećeš biti sa mnom, ja neću biti s tobom. Da, delovalo je kao da želiš da se dodvoriš Daliliji da ona shvati da ti ćeš otvoreno da Sandru odjb. Ja sam pričao i sa Dalilom i sa Sandrom, a nek tumači ko kako hoće, opet kažem. Dobro, naravno, ja pitam. Ja što se tiče drugarca smatram da svako može da pogreši prema meni i ja prema njemu. Ko tako ne smatra, šta da vam radim? Miče, izvoli. Ove godine... Ja oprostio čim sam počeo pričati s njom, ja sam njoj oprostio. To što smo se mi zezali, da ona ju... Još je neki vremenski period, ona je nakon dva dana već onako to... Pa da, što bi ja njoj prašla, treba da je zovem napolje, da se družimo, šta? Tako da znaju svi, kad završavamo odnose, završavam za sva vremena. Nije do tebe, do nje, razumiješ. To neka znaju svi, Sandri sam oprostio, zašto smo ovde. Da nismo ovde, Sandri i ja, na ovom mestu, ne bismo se družili nikad. E, tako da znaju svi s kim završim drugarske, prijateljske odnose i neke, završavam i to je to. Takav sam postao prošle godine, smatram da tako treba da bude. Tako da, to što se družim ovde sa Sandrom, zato što smo se ovde našli, zato što i ona smatra da je pogrešila i zato što je cenim i poštovam. Napolju se ne bi ni čuli, ni vidjeli nikad u životu. Bilo bi kao i na finalu. Ćao, čao i svako na svoju stranu. Hvala, Anđelo. Miću, izvoli. Ivana, ovde je problem što se na vrijeme ne podvuku granice linije prijateljstva i neke simpatije. I nismo ni pričali da smo prijatelji. Ovde se to preklapa, nikad ne znaš, ako vidiš da je došlo nekog, kao se kaže, ispacijan, kažeš onda, izvini, te stvari ne idu, znači ovdje se pušta, onda se, evo, na primjer, o Sandri se vodi priča, kad god neki muškarac koji se ona druži, dolazi pitanje da li ona zvoljena nije. To se njoj stalno ovdje dešava. I onda ona uvijek ispada na kraju neko koji je ostane odbačen. Mi ćemo napričamo generalno o Sandri. Pričamo o Sandri, pričamo generalno. Da li bi se družila Sandra s Anđelom da je Anđel ušao sa Dalilom u vezu? Ne bi ga nalo očima, što je problem. Ne bi bilo na mapi. Normalna stvar, pa to jesmo kao dan. I sada se izvinjavaju i dobri su zato što njih dvoje se nisu smuvali. To je samo priča, pranje od nečega. E tako. E pa grešite, ne kažem tebi, ona je greši Mića. I meni slobodno, ja volim da... Neću sad upričem Dalilu, ali ja sam imao razgovor sa Dalilom i to sam pričao s njom. Ne moram ja da pričam lepo Mići ili bilo komo da skinči ja da se ručim ili ne. Ja sam smatrao da treba da porazgovaram sa Sandrom i sa Dalilom. To su dve strane s kojima sam ja bio u drugarskom odnosu i s kojim sam nešto želio. Nema šta ja da se ovde pravdam niti pričam s kim ću koliko provodim vremena. Ako popričam sa Sandrom, objasnim njoj stvari i objasnim njoj stvari u bilo kome, to je to. Šta ima ja da palamudim ovde? Ovo stoji kod djece u osnovnoj školi. Ovo komentariš, Anđelo, tvoje postupke. Ne, naravno, kažem, ja sam svoje rekao jednoj drugoj strani. Ja se sjećam od galame i kako se kaže, kako se, te jačine tona kako je bilo. Što ima to još zapravljeno? Bilo je tako, nije bilo kao prijatelj. A zbog koga? Zbog Dalile? Normalno, zbog mene. Da bi ona... A ovdje se sve zabavlja, ovdje imam neza strašna, pošto svako raz praći. Da, bila je vrlo neprijateljska, bila je vrlo nelagodna, neprijateljska situacija, bila je vrlo ružno ti nage što su govoreni, znači bilo je nevići incidenta, a ne više niko prijateljstva. I sad se kad prođe vrijeme, padnu tenzije, sad se ga da. Da, njega zaboli duboko kura za nju, njima je bila to u momentu bitna Dalila, boli ga kura da sta prijateljstva ovoga svijeta. Ja smo kao dan. Okej. Sam ja budala, jer će god neka lud dole. Da, Anđel ima pravo da sebi ditra skinče da bude, to je potpuno ima pravo, to stoji. Nema kome da podlaže račune, da. Ali opet kažem, ovdje je tada prikazano da ga duboko boli kura za Sandru.
jasno ko da. Na keca se jasno ko, u tom momentu izbred. Zbog odnosa sa Zrenjaninom, ne zbog odnosa sa Đedovićem Franom, nego izbred zbog Dalije. Hvala Mićo, Đedović, izvoli. Pa ima da bira što će, boli ga kura. Kao što, no? Kao što sam rekao kada se dešavala celokupna ta situacija za Dalilu i Sandru, da se peru o drugarstvo jedna od druge, upravo zbog tog odnosa sa Anđelom. Isto tako mislim da sad Sandra i Anđelo relativizuju tu neku stvar koja se ovde dogodila, tim nekim dešavanjem iz prošle godine. Koga boli kurac? To je prva stvar za dešavanje od prošle godine. Druga stvar, da se preko toga nije prešlo i nije trebalo vraćati, onda ne bi prešli i ne bi komunicirali. Tako da je to stvar ad acta, to da nema potrebe na bilo koji način. E, ti si meni ovo, ja sam tebi ovo. Znaš, to mi govori koji u ovim vezama, gde se takmiče koji je u pravu, a ne rade na svom odnosu, onda kažu da ne igraju reality. Znači, isto mi to dođe. Znači, na istu foru. Ta stvar koju sam sinoć isto pomenuo. Sandra ne može da pita svog druga šta ćemo sada ako joj je drug, kada on kreće u neki odnos sa tamo nekim. Kada on kreće u taj neki odnos tamo, Anđelo, o tebi pričam, a nadam se da se bar toliko družimo, da možeš da ispoštuješ ono što pričam i da slušaš. Drago mi zbog tebe. Znači, vidi, to su stvari. Pa slušao sam, rekao si već da relativizujemo nešto je bilo prošle godine i da sada spominje nešto što je bilo prošle godine. Vidio sam te dok si pričao, ne dok si slušao. Pa ne interesuje me krivac, ja sam o njemu pričam. Boli me kurac za njegovu krivicu, možda kaže neće ja pričati. Vidi, onda, druge stvari, tu gde Sandra pita svog druga šta ćemo mi sada, u bilo čemu. Znači, da, znači da sumnje da dolazi gde on njoj odgovara da će sad, da će videti do sutra. Znači, tu se automatski daje prostor za razmišljanje da neće biti drugari ili da nisu bili. Razumeš li me? A onda dolazi situacija koja dolazi, to jest pre toga dolazi do te situacije, onda se dešava ta situacija i onda zbog nekog odnosa od 3, 4, 5, 10 dana, nebitno, se dešava celokupna ova situacija. I onda se da bila i cakla gdje i obitno to. E, i posle toga, zato sam ja rekao, ne možeš ti za dan, dva, tri takvu stvar progutiti. Ja te stvari ne tolerišim, ja preko tih stvari nikada ne bih prešao. Voleo bi me kurac, nastavio bi svoj život dalje u zalasku sunca ili bi našao nekog novog pacijenta, nekog novog druga, nekog novog prijatelja, neku novu vezu ili bilo šta drugo. Ja nisam neko ko dozvoljava takve stvari, generalno. Zato upravo zbog toga što za razliku od Sandre, na primjer, ja cenim sebe po tom pitanju. Ne može, to je te stvari. Ne mogu ja tebe ja pitam šta ćemo mi s druženjem. Da vidim da se ponakneš od mene, mrš. Razumete li me? Da. Ne mogu ja da pitam nekog šta ćemo mi s druženjem, a da neko meni kaže razmislit ću, marš bre i ti razmišljanje. Približavanje Daliline, udaljavanje od Sandre, udaljavanje od Daliline, približavanje Sandre, jasno ko dan, to je što se tiče njega. Da, to je jasno ko dan, to se vidio to. Znači, na primjer, to su stvari koje ja, na primjer, koje se meni apsolutno ne sviđaju, to su stvari gde sam ja i rekao da je Anđelo bio dobar u teoriji, u praksi je kiksnuo, pokazao je neku svoju stranu koja uopšte nije lepa, stranu koja je vrlo ružna. Ma jel sam se ja odrekao drugarstva sa Sandrom, čemu pričate vi? Kako si se odrekao, ona te pitala šta ćemo s drugarstvom, ti rekao razmislit ću do sutra zbog devojke s kojom se muvaš 5 dana. Nije ona meni rekao šta ćemo ti ja u drugarstvom, bilo šta ćeš da radiš, ja sam rekao ne znam, o svemu ću odlučiti sutra šta ću i kako. Ali vezano za vaše drugarstvo te pitala. Za sve, za kom? Ne za drugarstvo, ona si inosti rekla, pa opet relativizujete ili lažete. Potvrdila je, klima glavu. Ja sam pitala ovako. Jeste, u pravu ste. Eto, pogrešio sam, Sandra, ako možda mi oprostiš, ako ne, stani, nemaš potrebe tako da reaguješ. Ja sam pitala tako. Eto, ja kažem, ako pričaš ti o tuđim, što je problem da drugi pričaju o tvoji? Ne je to problem. Što kao pogrešio sam, što? Nego samo pravite bau kod jedne ishitrene reakcije, da je to ne znam šta da sam uradio. Pa nije ishitrena reakcija da se odričete jedni drugi zbog nekoga. Nisam se odrekao. Nije ishitrena reakcija, već trajna karakterna osobina. Ne, nisam se odrekao. Nisam. Kako nisi? Kako jesam? Kako nisi? Rekao si da ćeš da odlučiš do sutra druženja. I šta je bilo? Evo, i šta je bilo? Što je bilo? Kako možeš tako da kažeš nekome s kim se družiš? A i kako ti možeš da pitaš šta ćete s drugarstvom? Ja ti pričam kompletno o celom odnosu. Jesi se odrekao, Janje? Čemu pričaš? Lepo te pitam. Da li sam se odrekao ja Sandre? Rečima ne, postupkom da. Kojim postupkom? Postupkom da ćeš do sutra odlučiti. O čemu da odlučiš kad se družiš s nekim? Evo ja mislim... O čemu ima odlučivanje? Evo pravo si ti, ne treba da se družimo. Pa deo se odreko rečima postupom da odlučio posle toga kuće. Evo pravo je Đedović. Da, da. Pravo si ti. A ja sam mu naravno zamerio i to je stvar koju mu ne prašta. Ali rečima se odrekao, ja otišao kod kreveta, on dotrčao kod kev. Da mi se obrazi. Zalajo. Pa u većini laži. Znači, tako da...
Tako da, znaš ono, naravno da, ja ne moram rečima ništa da ti ure, kao jesam te uvredio i nabijem te nogom u glavu. Pa nisam te uvredio! Hvala, idemo na reklame, interesantno, nastavit ćemo. Jako interesantno. Ja budala se raspadam, jebote.